Slobodanka Rakić-Šefer rođena je 27. januara 1953. godine u Duvaništu u Mačvi. Gimnaziju je završila u Šapcu kao najbolji maturant i iste godine primljena je na slikarski ocek Fakulteta likovnih umetnosti u Beogradu. Na prvoj i drugoj godini studija Slobodanka kao najbolji student dobija studentske nagrade i prilikom svečanosti tim povodom upoznaje slikara Peđu Milosavljevića koji je nekoliko godina pratio njen rad i bio oduševljen njenom njenim belim slikama. Tako je srela i zemljaka Miću Popovića, koju je podržavao punih 20 godina do svog kraja. Diplomirala je 1976. godine sa prosječnom ocenom 10, a 1978. godine završila je i postdiplomske studije kada je dobila nagradu Univerziteta umetnosti koja je tada ustanovljena. Postala je član Ulusa i udruženja umetnika Šapca od 1977. godine, Lade, društva srpskih umetnika od 1978. kao i Ulupuca od 2012. godine. Od 1977. godine do danas živi i radi kao slobodan umetnik. Učestvovala je na preko 650 kolektivnih žiriranih izložbi i izložbi po pozivu kod nas u inostranstvu, Blizu 3000 njenih radova, uredno evidentiranih od samih početaka, nalazi se u brojnim kolekcijama na svim kontinentima. Veliki broj njenih dela nalazi se i u muzejskim i galerijskim ustanovama nekadašnje Jugoslavije, kao i u mnogim državnim i privatnim kolekcijama. Naša sagovornica je za svoj rad i trajni doprinos srpskoj kulturi dobila Vukovu nagradu. U vreme kada globalizam uzima danak u nastojanju da potre našu nacionalnu svest, naš identitet, vi marljivo u svom atelje uvodite svoju borbu za učuvanje tradicije lica srpskog naroda. Vaše slike su živo svedočanstvo svemu tome. Evo već 45 godina opstajem na našoj, ajde sad da kažem, srpskoj likovnoj sceni. Od 1976. kada sam diplomirala na likovnoj Beogradskoj akademiji, evo do dana današnjeg, naravno da sam izlagala po celoj bivšoj Jugoslaviji i u, i u Skoplju i u Mariboru i u Ljubljani, I naravno trebalo je 90. godina da izlažem u Dubrovniku i Splitu, tako da su to ostale dve nekako nerealizovane izložbe, jer na, na, naravno rat je sve pre ovaj presekao. Međutim, izlagala sam na kolektivnim izložbama po celoj Jugoslaviji, a i kao planinar i veoma sam bila i kao čovek i kao lično zainteresovana i volela sam tu veliku staru Jugoslaviju. Puno sam je poznavala sve njene planine, puteve, more, gradove. Znate što, kao planinar vi možete da upoznate gradove, možete da upoznate planine, ali kao slikar upoznajete ovaj centar grada, upoznajete ljude, upoznajete kulturu, upoznajete tradiciju, malo se više upoznajete. Tako da sam i kao planinar, ali i kao slikar nekako upoznala skoro sve jugoslovenske relevantne gradove. I šta sam htjela da kažem, Ovaj, vaše pitanje je vrlo kompleksno, na njega bih mogla da odgovaram i da odgovaram, odnosno mogli bismo i da polemišemo i da razgovaramo. Znate šta, ja sam veoma stabilna i veoma jaka ličnost i nema tog globalizma, nema tih istoričara umetnosti, nema tih plenera koji bi mene naterali, nagovorili, primorali, platili me da radim nešto što ne izlazi iz moga srca, iz moje duše odrasla sam zaista u tako divnoj mačvi, u pocerini upoznala sam sve što se moglo upoznati, što jedno dete može u detinstvu da upozna, da se sretne sa svim tim divnim običajima sa kićenjem neveste, sa um, raznoraznim običajima, slavama preslavama, sve se to utkalo u moje maleno dečije biće, ma nema šanse da to neko izbriše, nikakvim uh, nikakvim mašinama, nikakvim pandemijama, nikakvim epidemijama, pa čak i ako zabrane neku socijalnu, mislim, socijalnu distancu, ako zabrane druženje sa ljudima, pa ja ću se družiti sa Bogom, sa angelima, sa svetiteljima, sa knjigama. Družit ću se sa Nikolajem Velimirovićem, družit ću se sa Avom Justinom Popovićem, družit ću se sa Svetim Savom, sa Svetim Simeonom i Rotočevim, družit ću se sa svim onim pra, praocima i ovaj, svetim ocima koji su održali uh, ovaj život do dana današnjeg i da u njega verujemo i da možemo otvorenih očiju i punog srca da se nadamo da će razne pošasti dolaziti. Naravno da će dolaziti i bit ih i bit će ih i takako, ali ćemo ih lakše, brže, jednostavnije i jače prepoznavati I naravno da sam ja kao eto ovaj dete još ponela iz detinstva puno tih divnih običaja, ali ne samo običaje, nego ponela sam prirodu, ponela sam, moram da kažem nešto, ponela sam ono što je Leonardo e, u svom traktatu pričao, a on je pričao, moram da se podsjetim, nekoliko puta sam već rekla na raznim televizijama ovih decenija, Oni uvek govorio i savete o slikaru, hodaj sam po putevima seoskim, pogledaj čašku cveta, pogledaj bumbara, pogledaj pčelicu koja ulazi u tu čašku, pogledaj stari zid, pogledaj kreć na tom zidu, pogledaj belutke. Pogledaj prašinu, uzmi prutićem šaraj po prašini, ali nemoj ići sa jednim drugom, ni sa dva, ni sa tri, jer će, uvek ćete brbljati i glagoljati i nećete ništa shvatiti. Čak ni sa jednim drugom nećeš ništa shvatiti, ali slikaru, baš tako se obraća. Ako ideš sam, sve ćeš spoznati, sve ćeš videti i priroda će ući u tvoje srce i sve to što je Bog stvorio. To je Leonardo govorio, znači ja sam samo povezala, to isto doživjela u svom detinstvu i kao zrelo biće povezala. Prema tome šta ima lepše od te prirode i od tih životnih sokova i tih životnih sadržaja koje dete još spozna u, u najranijem detinstvu. Zato je jako važno da se deca oslobodete virtualne stvarnosti i da odu da odu u prirodu, pa čak i ako nabasaju na neko krpeljčića, jeste strašno, jeste teško, jeste stresno, ali da vide da, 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 da taj krpelj može da donese opasnost i da vide da u prirodi Jeste lepo, ali svi živimo, svi smo sažitelji te prirode. I ose, i stršljenovi, i krpelji, i komarci. I sve to i sad kad bi neko slušao kaže vidi šta ona priča, ali to je priroda. Vi ne smete da se zatvarate između četiri zida u virtualnu stvarnost i onako kako vam drugi kreiraju. Morate vi sami spoznati, morate dodirnuti, morate pipnuti, morate um, morate čak i mali stres da doživite od nje. Jer Jedan manji stres i više tih manjih stresova će učiniti od vas jaku, snažnu i hrabru osobu koja će trezveno ići kroz život i, i neće svaki čas se zaključavati i šta god vam ko kaže, a vi ćete se plašiti. Šta god vam kaže, ma odmah ćete da promislite da li je to istina što mi rečeno. kolika je to istina, zašto je to istina, čija je to istina. To je možda najvažnije. To nije vaša istina. Vaša istina dolazi iz prirode i ne smete nikada da se povinujete ovaj samo onome što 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 čujete iz iz mainstream mediju, medija nego morate zaista razgovarati, morate se družiti, morate čitati. Jednostavno, šta da kažem, godine su i mene eto, ovaj i mene su napunile znanjem, umećem i što je najvažnije, srela sam i dosta iskustva, ali srela sam i dosta divnih, sjajnih, veličanstvenih ljudi koji su mi na tom putu bili stožeri, koji su mi bili kraj putaši, koji su mi... Svako je po nešto ostavio, svako je, svako je po neku rečenicu mi dodao. Znate, kogod dođe od telja kaže, jao, nemaš ovo, nemaš ono, imaš ovo, imaš ono. Onda ja promišljam, razmišljam konstruktivne kritike su mi i konstruktivni razgovori veoma su mi dragoceni. Do duše, ja sam se uvijek trudila da se družim ovaj, sa, sa ljudima koji nešto znaju. Al, I ne samo koji nešto znaju, nego koji mogu mnogo toga da mi predaju. Bilo je takvih sjajnih ljudi da, da kažem da su to bili prevaskodno profesori na likovnoj Beogradskoj akademiji, počevši od Ljubice Cuce Sokić, Mladena Srbinovića, Miloša Bajića, Zorana Petrovića, Radenka Miševića, Stojana Ćelića, Zorana Petrovića, Milana Kečića, zaista, zaista plejada sjajnih profesora koji su nesebično nama predavali i nikad od njih niko nije bio sebičan. Čak da vas sretnu pet minuta bilo gde na ulici, ovaj uvek bi vam predali nešto neko iskustvo, neko znanje. Ja sećam, evo sad mislim, meni Milisluta ju rekla sam, vam, ovaj prosto bih mo mogla pričati vam ne da satima, nego danima. Sećam se recimo pred kraj njegovog života pozove mene Radenko Mišević koji inače meni nije predavao ovaj pozove me да noći da mi nešto ispriča i mi smo se zadržali 3-4 sata u razgovoru i od mene nešto oko tehnologije pričao i pričao i meni lako nikad se mi nismo ranije niti razmenili telefone niti smo imali čak mi je rekao da je teško došao do mog telefona bilo to neki 90. 5. 6. 7. godine I ove, šta se desi? Ka, tri, četiri meseca kasnije on premine. Bože, reko šta je ovo? On kao da je mi je nešto prene u amanet. Znate šta se dalje desilo? Uh, pred kraj svog života, naravno da ja nisam znala da je kraj njenog života, Mira Sandić, vajarka, čuvena, zovne mene i kaže, Ja, o dušo moje, moram nešto da ti kažem. To je jako dobro što ti pišeš o ljudima, o profesorima, zato što mi ćemo svi znati šta su oni slikali, zašto su slikali, u koje su cikluse ulazili, ali niko neće znati kakvi su oni bili ljudi, kakvi su bili profesori, kakvi su bili sa vama studentima, kakvi su bili... A ti to znaš, ti to možeš, nemoj nikog da zaboraviš, molim te, piši, piši, možda ti vreme sad nije naklonjeno, ali to će jednog dana biti dragocen materijal. A ja onda dobro zahvalim se A njoj. Nije prošlo pa neko kratko vreme, dve, tri nedelje, Mira umre. Nije bila bolesna, zaista. Reku, Bože, šta se ovo dešava, šta si meni predaju tu amanite. Onda znate šta se desilo kasnije. 2000 i ne znam, 7. 8. godine, sredem ja na ulici Mladena Srbinovića. Bila je sa mnom jedna vaša koleginica, novinarka politike. Ona je se samo onako diskretno udaljila. I Srbinović meni kaže, jao, ja te molim, moraš da pišeš, moraš... Ma šta rekao profesor da pišem, pa ne mogu ja da živim od pisanja, ja moram da slikam, rekao, ja imam ovaj prosto ljubitelje svoje umetnosti. Ali molim te, nemoj da zaboraviš ti dobro pišeš ti to, da pišeš, da pišeš o svemu. A kako vi, rekao, znate, pa slušao sam vas, kaže, na, u emisijama Radio Beograda i u raznim drugim i noćnim i ne znamo da se to nekad i ponovi. I ovaj, ja te molim, molim te, što je rekao sad mene to, moli, naravno. Umrla je Cuca Sokić. Ja tako počnem ovaj, sa prvim, prvim tekstom ovaj, o Cuci Sokić koji je objavljen u novostima. A posle toga, o, ili pre, sad ne mogu tačno se setim, ovaj, umro je i Srbinović. Bože, rekao šta se ovo dešava, da meni svi u amane to ostavljaju. I da vam sad ne ređam koliko je tako značajnih ličnosti meni raznorazne pouke i poruke kad ono za dva, tri meseca umru. Zašto, reko, meni toliko to ostavljaju, ovaj, da ja uradim ovo, da uradim ono. Hoću da vam kažem da su bili sve sjajni ljudi, da su to bili ljudi koji nisu Um, ovaj, koji, koji su znali, da, osjećali, znali i, i razumeli da mogu da mi predaju neko dobro iskustvo i znali su da ću ja to ranije ili kasnije kad budem imala vremena, pošto sam ja veoma strpljiva i veoma uporna osoba, veoma uporna ponavljam drugi put, ovaj, znaju oni da ako bude bilo vremena da ću ja to svakako sve njih poslušati i da ću odraditi onako na svoj način. Znate šta mi je ja, još recimo Mića sa njim sam se družila. Evo sad mi sad opet pade na pamet, 20. godina. On mi je opet ovaj, dao zadatak da crtam, da svaku svoju sliku nacrtam u sveskama, da vodim evidenciju. Ovaj, zato što fotografije će ti izgledati, slike će otići, a ta skica će ti biti veoma dragocena, znate šta? To su... Crtež, tekst, crtež, tekst. Pošto je ja brzo mislim, brzo govorim, tako brzo i pišem. Ne oduzima to meni puno vremena. Ovaj, ne, ne crtam u stvari... Crtež mi oduzima vremena, crtež crtam i po sat. Ali pisanjima za pet minuta napišem. Jer to tako pokulja iz mene kao jedan izvor i to... Ovaj, tako da ja imam negde oko pa jedno 2000 tekstova o, slikama. Zašto sam neku sliku naslikala, koji mi je povod, koji mi je razlog, šta mi je u slici bitno, šta nije. To je više za teoriju likovne forme, mada ima i nekih socioloških fenomena, objasnim ja to ponekad, pa na 3, 4, 5 stranica. E, tad mi oduzme malo više vremena. Ali ako je u pitanju samo teorija likovne forme, uradila sam tu i tu sliku, ali beše neki dan u ateljeu taj i taj, reče mi to i to i ovaj, meni se učinilo i tako to. Začas napišem. Tako da imam, kažem, povode, to mi je Mića Popović, evo tu mi je sugestio, on predao neke, sad ću da vam kažem, 1989. godine da budem, ja, da budem, da budem ovaj, tačna, jer on je 96. godine preminuo. Žao mi je što nemam, 96. godine sam pred njegov kraj, imala sam izložbu u galeriji Ulusa i došli su oni vera, i napisali su mi je na jednom pačetu hartije, ali pošto je bilo jako mnogo ljudi u galeriji, ne znam gde mi je taj papir, to je Saša, je to video, ovaj je dečak tamo, oni su je pisali, lutko moja, ponosimo se tobom. I tako da mi je baš bio drag, Miće i Vera ovaj Popović. E, tako da sam se zaista, imala sam tu sreću da se družim sa velikanima naše umetnosti. Evo i Milića od Mačoje ja sam isto poznavala od detinstva mnogo mnogo sjajnih ljudi sam srela, družila sam se sa njima pa i po kolonijama Družila sam se dosta i sa crnogorskim umetnicima. Bilo ih je na akademiji zajedno. Smo studirali jer Beogradska likovna akademija je prosto bila stecište svih, svih nas i svi smo se tu lepo osjećali. Svi smo bili kao jedna porodica, zaista. Ajde da kažem familija jedna, jer zaista... Ja sam se tu družila i sa umetnicima iz Bosne, iz Hrvatske, iz Makedonije. Kasnije su počeo da se osnivaju akademije, sismo se razišli, ali Bogu hvala e, ostali smo ovaj ostali smo drugari i prijatelji kasnije. Ja recimo moja prva izložba a, negde a, 1900 ne, prva među prvim 1978. godina bila u Skoplju. Ja sam slučajno srela na akademiji Vlada Georgijevskog, sad je već pokojni, čula sam On je isto studirao na Beogradskoj likovnoj akademiji, znao je šta radim, Ja sam i zaboravila bila za njega na neko vreme. Međutim, stigao mi je poziv da izlažem, jer je on bio u upravni galerije dom, dom na mladite, Doma omladine u Skoplju. Tako da sam, eto, jedna od prvih izložbi je, mi je bila u Skoplju. Mi smo jedni drugima, eto, kako da kažem, ovaj... Um, Pozivali smo jedne i druge na likovne kolonije, na razne izložbe, traje to i do dana današnjeg. Evo recimo, posle 45 godina, vidite kako skačemo od 1978. na danas, ja sad trenutno imam e, e, u planu i u, u pozivu sedam ili osam kolektivnih izložbi. A imam sto samostalnih sam ostvarila, jer prošle godine za vreme pandemije Seckala sam razne listove, počuši od politike, ekspres politike, radio revije, bazara, pa i vaše tekstove sam sekla i sve to. I imam dve velike, ovaj, mono, tako reći, monografije. To su knjige koje su teške po 7, 8 do 10 kilograma tekstova iz raznih listova. Ja ne znam gde nisam izašla. Moj pokojni muži, rekao sam na mačkinom repu, još nisi izašla. Mislim, stvarno sam izašla i na opštinskim listojima, i opštine Voždovac, i starog grada, i gradske čistoće, i onih regionalnih, gdje god sam izlagala, ne znam, podrinske novine, polimlje, u Prijepolju, Um, užicu, više ne mogu da se sedim, pa u svim gradovima sam, u, u mnogim, ajde da kažem, ne u svim, sto samostalnih izložbi, tačno. Mislila sam da imam sto i nešto ili 94,5. Međutim, kad sam upoređivala razne sveske, razne kataloge, tačno nisam ništa ovaj, anticipirala koliko će tačno biti. Tačno je sto samostalnih izložbi. I verujte mi, misle sam da trebalo bi da stane. Međutim, znate šta, pojavljuje mi se potreba da opet ovaj, izlažem, ali ove kolektivne su vrlo zahtevne. Znate, sad recimo trenutno će biti umetnost i vino u... To je opet po pozivu kolege Nebojže Savovića Nes. Ove, to, je, to je lepa izložba u Topoli. A, a pošto ja radim vino, grožđe, čokote, vinograde, Zdravice, ta meni ta tema odlično ove, leži, tako da naravno i, i tu izlažem već 4-5 godina, koliko i njegova izložba traje. Onda sad će valjda mali format. Evo sad sam napravila slike za mali format, ovo ovaj, je u šapcu. Pa onda ne mogu izložba Lade će sada mislim bit će ovde u Beogradu. Pa ne mogu da se setim, ima još nekoliko za koje pripremam ovako ovaj Napi... Moram da, moram da se podsjećam da bih tačno znala da planiram šta, gde i kako, da bih završila na vreme, da bih opremila na vreme, da bih odnela, poslala ili sačekala ljude da dođu po njih, sve jedno kako. Ali ponekad uhvatim sebe pa kažem, Bože, ja kao početnik, kao da mi trebaju poeni za atelje, kao da mi trebaju poeni za socijalno i penzijon, jer znate, to još uvek morate imati, ne znam koliko samostalnih ili koliko kolektivnih za četiri godine. Ja Naravno da o tome ne, ne razmišljam, ali sam stalno prisutna ovaj zato što radim, radim puno i imam puno ideja, Boga uhvala. E, veoma se maštovita, jer ideje, to, to vam ni, ništa neću novo otkriti ako kažem ideja, e, proizilazi iz ideje, ona se rađa, znate ovaj, kad nešto radite odjednom, ako ste stalno prisutni u svom delu, onda stalno dolaze nove i nove, inicira vam se a inicirava se neka ideja. Iako imate hrabrosti, a imate iskustva, imate materijala, e, to je nezgodno što mnogi ljudi koji su otišli u penziju, znate, ovo košta. I mno... penzije su umetničke male. Niste mi postavili to pitanje, ali eto, to, to prosto ovako sad me navelo. Penzije su umetničke male. Mnogi uh, talentovani, daroviti umetnici bi i dalje radili, ali to košta. Vi ako hoćete da radite, evo da lupim, ako hoćete da radite svakog meseca i kontinuirano, bez obzira da li će vam doći kupac, bez obzira da li ćete imati samostalnu ili kolektivnu izložbu, a hoćete da radite, jer to je potreba vaša, to je impuls vaš unutrašnji, to je vaša vokacija unutarnja, vi morate 200 evra imati za materijal. Najozbiljnije vam kažem. A gde 200 evra kad su penzije ove, umetničke tako bedne? Šta vam ostaje još? Ne ostaje mi još 100 evra da, kako da platite ostale, ovaj, ostale potrebe životne. Tako da vam kažem, odgovara vam na pitanje koje niste postavili, a koje je veoma relevantno, koje je veoma važno u ovom trenutku, zašto mnogi umetnici ne rade? ne rade, verujte mi zato što to košta. A ako nemate kome da prodate, a a znate da nemamo dijasporu sada, ako nemate, onda se pitate, jao, nagomilavate slike kome, zašto, čemu? Možete da upadnete u stresove, u raznorazne strahove, u raznoraznu anksioznost. Ja srećom to nemam jer ja sam u kontinuitetu i ljudi i i i, i u kontinuitetu sam sa sa publikom koja želi moje slike i sa onim e, mnogim ljudima koji koja ima moje slike značaj, donosi im radost u kuću i njihova okruženja, ali verujte mi, i racionalna sam, ponekad se pitam šta bih ja, zaista bih ja ostala, verujte mi, jer ovo je materijalna stvar i ako nemate podršku publike ili ako nemate nekog mecenu, pa i da imate mecenu, odgovaram sad na pitanje koje niste poslije, um, izazove publika. Jer ako vi radite, radite, radite da bi neko rekao radi, radite, to, od toga nema ništa. Neko mora da želi to što vi radite. Nema od toga većeg, boljeg povoda nego kad neko želi vaše slike. Kad neko vas pita da li radite, šta radite i kako radite. Kad vam dođe u hotel i ostane vam 2-3 sata i kad, kad se, kad oduševljen ode zaista nema veće motivacije, ja vam ozbiljno kažem. Vaše slike živo svedoče zapravo da je u vaše srce ušla i ona priroda o kojoj ste govorili i e, mnogi divni ljudi, veliki umetnici, međutim ljubavi prema nacionalnom, prema tradicionalnom, prema davno zaboravljenim motivima. Evo, spomenuli ste malo pre čokote, zdravice, vidimo ovde ćilime e, neke davno e, zaboravljene motive Kako je zapravo došlo do toga? Kako ste, kako ste odabrali ovaj pravac Pa znate šta pravac je odabrao mene, jer znate šta, videla sam u istoriji umetnosti da je umetnost sami čovek, da tu ni, to nisu stilovi koji su napravljeni po planume i programa istoričara umetnosti, niti neki stilovi koji stoje u fiokama, nego zapravo, opet moram da kažem da je Picasso paradigma ponašanja. Evo, vidite šta je on sve radio. I, I keramikom se bavio, i vajarstvom, i slikao je realistički, i, i ovaj, imao je i magičnog realizma, i poetskog, i nikad nije nije došao do, došao do abstrakcije, ali se vraćao vrlo brzo. Zapravo, sve, sve je to jedan umetnik, ovaj, sve je to jedan čovek. I ovaj, znate što, pošto sam odrasla u maču, ja pošto sam, volela sam i te slavonske, bele, ornamentalne milje, volela sam, um, posećivala sam vašare, negotinski, šabački vašar i sve to. Volim ja u stvari celu tu našu zemlju, bez obzira što ona nije više jedinstvena, ali znate kad sam imela izložbu u Prijedoru, eh, pokojni Tiko Ilijašević, jedan sjajan čovek, jedan sjajan umetnik, jedan vrhunski umetnik, nažalost tako je otišao prošle godine, tiho je otišao, a tiho Ili, zvao se Tihomir Tiko Ilijašević, pozvao me u Prijedor, ja kad sam eh, išla, kad, kad su mi slike, kad, smo, kad sam išla na tu izložbu, Toliko je meni srce drhtalo, to su mi bili poznati ti pejzaži prema Tijentištu i, ne znam, u Bosni, prema Banja Luci i uopšte mislim sad to neki prelazi granični, ne znam, prelaz gradina i sve to, to je sve tako meni Stvarno sam bila veoma uzbuđena. Ovaj kad sam kad sam išla ajde kažem drugu republiku, ali kakva druga republika? To je sve jedna celina, bar u moje glavi, bar u mome srcu, to je sve jedno te isto. Ili na Durmitor kad sam išla, pa to, to je neverovatno koliko je taj Durmitor meni blizu, koliko su one stene, ono crno jezero, Zminje jezero, barno jezero, ma, ma to je to tako nešto. Ja sebe ponekad uhvatim kako bih ja onom katunu ove ovaj, živela, kako bih ja volala da živim, kako bih ja volala da je to moj stan, moja telja, moje stanište tu, kako bih ja imala tu ptice, gnezda, kako bih ja živela tu, ali samo tu bih živela, baš na crnom jezeru, baš u onom katunu. Toliko mi, mislim, toliko volim ja ovaj ovu zemlju, nekako je celu smatram prelepom, pa onda se setim makedonski, setim se Ohridskog jezera, sad sam čitala ovaj monaha Kalista, pa sam se dosta podsjetila i Prespansko i Ohridskog jezera, planine Galičice. Zaista volim sve sve to, onda Slovenačke planine isto ona Triglavska jezera, da vam ne kažem, Vogel, Pokljuka, neki dan sam nekome pričala baš o tom skijanju na Pokljuki, ovaj. nekom je pričao o ratraku, nekom kupio ratrak za snega, ja kažem, Bože, te bi lako to tu, imaš ratrak u dvorištu, a ja sećam kad smo imali po nedelju dana, deset dana i onda molim one vojnike, daj što pre stazu napravi, jer vi ste tamo tri, četiri, pet meseci, godinu dana u vojcu, ja sam nedelju dana, daj da nešto uradim na tom snegu. Ovaj, ko se, posjet, podsjetila sam se po Kljuke, uh, Bledskog jezera. Mislim, stvarno volim svaki deo ove zemlje. Toliko mi je drag i toliko mi je lep, recimo, Đakovo, Slavonski vezovi, sve to. I ovaj, nekako to neko, neka više sila, sve to lepo iskustvom uh, izmiksa. Kao kad jedan pisac, Ja mislim da pisac ne može biti dobar ako, ako ne, ne poznaje dobro ljudsku dušu, ako, ne, ako pre toga e, nije čitao filozofiju, ako nije čitao religiju, ako se nije upoznao sa mnogo čime, ne mo, e tako i slikar. Mora da ima velikog znanja i velikog iskustva. I verujte mi da mi se čini da sam sa... sa, sa godinama nekako sve jača, sve čvršća, sve bolja, sve sve kvalitetnije, bar se meni tako čini ovaj, mislim sad ne čini mi se bolje bez veze i bez razloga jer ja vidim da ja maštom stvaram no, nove slike pa si sama začudim, ne nove slike kao slike kvantitativno, nego nove slike po ideji, nove slike po različitosti, nove slike a, koje posjeduju potpuno neku drugačiju energiju, neki drugi svet, nekako su, a, nekako vuku na nešto drugo, treće, četvrto, peto. Sad ja ne bih mogla to kao istoričar umetnosti metodosti kažem, a to je asocijativni realizam ili to je magični realizam ili to je po, poetski realizam. To, to su gluposti po meni. To, to su... A što ja znam, 20. vek je dao te slobode istoričarima umetnosti da se oni ovaj, um, da im bude lakše. A u stvari, znate šta, novo čitanje likovnih dela će biti um, prema mašti istoričara umetnosti, prema njegovom znanju, prema iskustvu, prema njegovom talentu, što je najvažnije. I tu neće biti stilo ovaj, stilo ona, jer zaista je to besmisleno. Zato vam kažem ovaj, da, da neko mi um, prosto miksa raznorazne ideje, A znate što sam još primetila? Kad sam ja htjela ponekad da očistim sliku, da bude neki minimalizam, dođu ljudi i kažu nemoj, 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 treba detalja, treba da... I tu dođu pametni ljudi, dođu istoričari umetnosti. I vidim da svima nedostaje priče, nedostaje me energije. Jer ako je slika svedena, ako je minimalistička, ako nema pouku, ako nema poruku neku, bilo koju emotivnu, Ne može ona vas da dodirne. Ne može, verujte mi. Mora da ima neku energiju. To ne znači energiju da lupite vi ovoliko boje i završili ste, nego da je radite. Da je... Znate, kao hleb kad se mesi. Ako vi pokušate da umesite hleb za 20 minuta, neće biti ništa. On ima svoj proces. Ili kao pokušate da umutite fil za tortu ili nešto. Pa ima da vam se slegne, bre, neće biti ništa od toga. Znači, sve mora da se uradi jako dobro, jako kvalitetno i morate da idete do granice toga, da vidite gde je ta granica i da to po toj granici kao po ivici noža hodate i kad doj, kad vidite da ste to prezastitili, vratite se vi, pa to mi je iskustvo, to mi je znanje. Pa zašto postoje akademski slikar? E pa to je ono, se, setim se uvijek svojih profesora i setim se svih tih, bila sam odličan student i znam, provodila sam dane i dane, sate i sate, dolazila rano, Trudila sam se da upijem sve što se moglo upiti. Ne znam što sam se ja trudila, nego zato što sam prosto volela svoju profesiju, volim i danas, ja živim život slikara. Ja bez obzira šta god radim, ja šetam i gledam sliku, ja uh, pogledam u krošnju drveta, gledam, ja što je divno ovo lišće, vidi ova boja, vidi ono, ja, ja to sve gledam slikarski, zato što je u meni vokacija slikarstvo, u mojim venama teku boje, prema tome ne bi mogla ništa drugo. Tako da znate kad živite život umetnika onda onda ovaj zaista sve se to složi pa se onda pitate ko šta pa pitam se ja često ja vidi ovo vidi ono kako mi je to došlo pa došlo je nešto je valjda i i i došlo nekom nekim energijama angelskim energijama koje su koje su kad tražite dobijete morate kucati na vrata na vrata svetlosti kad kucate na vrata svetlosti vi svetlost dobijate a da biste svetlost bili, svetlo, morate, da biste svetlošću uzračili, svetlost morate biti. Prema tome, uvek sam okrenuta svetlosti i tako da uvek dobijam te neke odgovore i što bi se reklo, mašta se nadograđuje jedna na drugu ideje, idu jedna na drugu. Ja ne znam, ja, ja ne znam šta će sledeće biti, ali osjećam. Osećam, osećam ove neke nove, opet svetove nove. A znate kroz koliko sam ja ciklusa prošla od be belih slika pa preko pčela, radila sam pčele. Video ja sam tek neki dan saznala da pčele imaju svoj jezik. Osećala sam da one jedine pored ljudi imaju svoj jezik i da one govore jezikom baš. ja ja sam sad znate šta, ovaj po svojim jardinerama počela ove ovaj da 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 ovaj da bih ih dovukla pčele. Prošle godine bio prkos da bih ih dovukla. Jer ja volim njihovo zujanje i volim nešto nešto mi jako lepo kad su one tu i ovaj kao i ove ptice koje imam. Tako što sam ovaj htjela da vam kažem da ovaj, svetlost tražim i svetlost ovaj, svuda dobijam i kad dobijate u životu, onda dobijate i u umetnosti. Tako da je to, ne, to, je, to je povezano. Vi ste kao čuvar, osvedočeni čuvar narodnog blaga na svojim platnima dobili i prestižnu Vukovu nagradu. Koliko vam ona znači kao umetniku? Pa, to jeste prestižna, to jeste vrhunska nagrada ovaj, e, i ona svakom umetniku trebalo bi, koji je na tom nekom vukom putu, trebalo bi da znači. Ona više znači, ona, sad ću da vam možda i da vas razočaram, da vam kažem nešto. Ja sam najveću nagradu od gospoda Boga dobila, a to je talent. Ja sa tim talentom zaista sam srela i upoznala najmanje 100.000 ljudi, lično, lično lično 100 samostalnih izložbi na svako je bilo po 1000, 2, 3.000, 5000, ja nisam baš sve srela. Ali sto um, samostalnih izložbi, 650 ili 700 kolektivnih. Plus li, kao lično sam komunikativna, hodam, trčim tamo, ama. znači preko 100.000 ljudi sam ja mogla sresti i, i ovaj, upoznati, razgovarati i, ovaj, što, što je sasvim normalno, ovaj, za, za ovakvu ličnost kao što sam ja. I šta, ja ja sam vrlo otvorena I sad ta Vukova nagrada mnogo više znači ljudima koji su moji kupci. Da bi oni jednog dana, kada ostave svoje deci, ostave svojim unucima, pravunucima slike, mogli da kažu da ona je dobila sve vrkunske nagrade. I to će u budućnosti mnogo više značiti nego što meni danas znači. Verujte mi, danas kogod dođe, gleda, ne gleda ni mene, ništa, on gleda sliku šta mu ta slika zrači koliko mu radost znači koliko mu donosi radosti i na koji način mu ta slika ovaj um, um, ne znam koliko je novca uložio ili šta je znam prosto radost traži u u, u svom domu preko te slike jer ne želi da ima više niko slike ove ovaj, one koje koje ga odbijaju ili koje su mu um, koje donese neku anksioznost ili neki strah ili, ili prosto ih se zasiti. Vrlo često mi to da ljudi kažu zasitili su se neki slika ove, ovaj, zato što su um, mm, mrtve prirode ili nešto obično. Zato, zato ovaj, pošto ja na ovoj moj slikav imam toliko poezije i one su uvek, ne, nisu iščitljive. Ne možete da ih pročitate ni za pet godina, ni za 50 godina. Uvek će vam nešto novo biti uvek će vam donositi nekakva nova čitanja, nova zračenja, nova značenja, nove asocijacije i tako da za njih, znači, ja sam se za tu nagradu, e, obradovala sam se njoj iz prostog razloga zbog svojih, e, zbog vlastnika mojih slika. Eto, ajde, ne znam da li je to neko, neko tako rekao. Ja samo i meni, nagrada život i ovaj dar koji sam od Boga dobila. Mnogo puta mu se zahvaljujem jer šta bi bilo da sam nešto drugo ili treće ili četvrto, ne daj Bože, najviše volim što sam ovo što jesam. Što znači što sam slika, što mogu paralelno, što, što, što sam mali Bog na zemlji, što mogu da stvaram šta god je Bog zamistio, šta, Bog, šta god je Bog stvorio, ja mogu da pronađem i da ljudima predstavim ako su zaboravili ili ako nisu ni videli da se upoznaju, da ih podsjetim i, i da im u stvari ovaj predočim. Prema tome ja mislim da sam, da sam kao što kažu, neki svetitelji, mi smo mali bogovi u blatu, jesmo stvarno. To je, to je tačno jer mi smo nastali po, po uzoru na ove ovaj gospoda, prema tome jesmo to ili naše je telo hram duha svetoga. Prema tome, kad je hram, onda, onda je baš umetnik sam taj koji kome je gospoda tu kosmičku energiju koja može da se izrazi i treba da se izrazi. Jer ja se opet kažem šta bi bilo da sam nešto drugo ili treće. Tako da je to najveća nagrada, da, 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 da ne dužim preš. To je najveća nagrada i to svako mora da bude zahvalan Bogu što je ovaj život i ovaj svet došao i za sva dobra koja je u ovom životu dobio. Ako je dobio decu, ako je dobio unuke, ako je dobio nagrade, ako je dobio bilo šta drugo, mora biti i treba da bude zahvalan gospodu. A nagrade ove značajne su, jer da vam kažem nešto, na neki način su one značajne društveno javnosti iz prostog razloga da se verifikuje ko je ko u ovom životu i ovom svetu. Jer, izvinite, vam je završiti akademiju, završiti postdiplomske studije, imati toliko na desetini stotine kolektivnih izložbi, imati samostalne izložbe, a ne dobite nagrade, pa jel da da je glupo, jel da? Nekako, nije možda glupo koliko je... Um, jalovo, jel da? Ove, zato ta nagrada jeste kruna nečega. To je kao kad čovek e, napravi kuću, a ne završi je. Pokrije kuću, a ne omalteriše je. Ne znam, nekako sad bih ja mogla pričati to do sutra. Meni asocijacije stalno idu. Jesu nagrade značajne više za taj rad nego samom čoveku, kao čov... ako je pametan. Meni je život i dar najveća nagrada. Um, korona je nanela mnogo štete svima. Pa i u umetnicima već godinu i po dana bezmalo nemamo izložbe slika, nema promocija knjiga. Evo, pitanja za kraj za vas. Da li imate u planu možda neku posetu izložbu u Crnoj Gori i da nam poverite da li će se možda jednom crnogorski motivi naći na vašim slikama? Pa, ovaj, ne znam kako da vam kažem, ali ja sam imala pozive za Hrvatsku, verujte mi. Ja sam imala pozive za Sloveniju, ja sam imala pozive za Makedoniju. Znači, naravno, Tiho Ilijašević, o kome rekoh malo čas, on je, on je zaista toliko ulio energije da me dovede u prijedor da je to nestvarno. I onda sad mi je, toliko, mi je, toliko mi je krivo što ga nema, što nije živi, tako da, da mu se na neki način odužim, nekako je brzo nestao. Ali ovaj, crnogorskih motiva ima, pa znate što onim mojim belim slikama puno ima iz Herceg Novog, ima iz, iz, iz Dubrovnika, pa to je tu blizu, jedno cavta Dubrovnik, Herceg Novih, toliko ima ti, da vi znate da ja imam na terasi čitave dve korpe kamenja iz Herceg Novog, iz Tivta, iz... A, čekajte još iz Bigova i šta je znam, ovaj, to, to su mi donosili neki ovaj, narodni heroji ovaj, koji su ovaj, putovali često ovaj, avionima. Pa školjke od Ande imam kakve god hoćete, znate, ovaj, iz, što se tiče ovaj, Crnogorske obale. Eno, stoje mi zaista ogromni. Taj ciklus sam vrlo brzo prešla, taj sa kamenjem. Nisam ga uopšte nikad, ovaj, nikad ga nisam završila. Bilo je samo 5-6 slika. Ali ono što jako volim to je Durmitor. Durmitor je za mene nešto, to je bajka veličanstvena, prelepa. Ako bih negde živela, ja bih živela samo na Durmitoru. Kad bih mogla da živim, mislim, ovaj, kad ne bih bila vezana za Beograd zbog ovih praktičnih stvari, samo zbog praktičnih, ja bih otišla na Durmitor. To je nešto što je najlepše. A onda ne bih ni izlagala, onda bih stalno ljudi, onda bi ljudi stalno dolazili kod mene i tako da jer ja bih vrlo brzo se ovaj implementirala u sve to tako da bi znali i dolazili. Mnogo zaista jako volim Durmitor. To je to jest zaista kad sam Slovenačke planine napustila, bilo mi je žao misleći 90. godina da više nikad neću imati ove, tako, ta, mislim, planinare i uopšte mes, planine za planinare. Ali kad sam, Dubro, kad sam Durmitor upoznala, onda sam shvatila da nema lepše graja na zemlji. To je gnezdo za, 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 za ne znam zašta, za, sve, za, za, za filozofiju, za umetnost, za za život, za čoveka, to je, to je sa Bogom naj... Ja, ja, sam upoznala najmudrije ljude, verujte mi. Ljude čobane koji su, koji su tamo ovaj, planin... Prosto čuvali su ovaj, stoku. Ovaj. Sa njima sam razgovarala. Ja nikad nisam umnije, lepše i jednostavnije misli i rečenice, ne složene, nego prosto proširene, čula od tih tih predivnih ljudi. Čak sam jednoj koleginici svojoj, jednoj crnogorskoj umetnici rekla, slušaj, ako bude ovo bombardonje 99. godine, ako nam sruše sve ovo, pošto ovo Straževica, Batajnica, znate kako je bilo ovaj, Straževica-Batajnica, Batajnica-Straževica, Ako bude, rekao, ovaj, ovo strašno, idemo mi, reko, ovaj, da, da uzmimo dve, tri koze, da pravimo onaj lepi sir tamo, pa ćemo onda imati više koza, više ovaca. Pa ja znam tačno na jedno mesto koje bismo mi mogli da kupimo tamo ovaj, od nekih familije jedne i gde bi ti, ja, lepe sirve, ti znaš sireve, ja bi čuvala, reko, koze i ja bih to pa bismo zajedno pravili najbolje sireve na svetu. To prosto sam se bila zanela u to, toliko sam se bila da da je to za mene bio jedan prosto praktični deo, ali sam ja imala vizualizaciju da bih ja to sa radošću radila. Da, na magičnom durmiteru. Jeste na magičnom durmitoru, Tako da vam kaže nešto Crna Gora je stvarno divna i lepa je i to je jedan narod ja ne vidim uopšte ovaj um, jako volim recimo i kolači i berane i meni to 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 je ovaj prosto ovaj, ne znam šta da kažem, sastavni deo, ovaj, to je naš narod, a sad šta, šta da radimo, granice, politika, to deli, to, tih delanja će biti kroz istoriju ljudskog društva, granice se pomeraju gore, dole, levo, desno, prema svim mogućim političkim situacijama, ratnim, ovim, onim, šta velike sile rade sa nama, šta, šta će i, i gospod sa njima uraditi, ne znamo mi, o, mi saista ne možemo tome da vodimo brigu, mi moramo našim umom da dosegnemo i do raja, i do neba, i do svuda, i po horizontali, i po vertikali, a to možemo, ne mora čovjek da bude umetnik da bi to dosegao, može biti samo čovjek i to je najvažnije. Hvala vam na razgovoru. Molim.